Kuc, kuc, dobro veče, dragi ljudi, i dobrodošli večeras u naše novo druženje. Moje ime je Tanja Živković, malo izvinjenje zato što sam live najavila za 21 čas, a malo sam ga stavila ranije jer imam kasnije nekih obaveza, a naravno htjela sam da ispoštujem i vas i da ispoštujemo sve ovo što radimo i da vam saopštim koji je naš sljedeći zadatak i da se družimo malo, da diskutujemo neke nove stvari, zanimljive stvari, ne samo onaj zadatak koji je na redu, kao što znate. I kao i uvek, sačekam minut, dva, tri, koliko vam je potrebno, da vidite obaveštenje da je live krenuo. Možda će vas malo zbuniti, pošto sam prvo napisala u 21 čas, pa sam prepravila u 20 časova. Ali dobro, ljudi smo i trebamo biti fleksibilni. E to isto nešto, znate, ja uvijek u hodu vam kažem i neke još mnogo, nekad i važnije stvari nego što je sam zadatak za to večer. Mnogo je važno u životu, ajde javite se da vidimo ko je tu, vidjela sam Vladu. I naravno pozdrav kao i uvijek za nas koji radimo ovaj izazov. Hvala ti, hvala ti, hvala ti, znate. E sad, šta hoću večeras da pomenem? Koliko je važna u životu fleksibilnost? Znači ono, i stvaranje na neki način i kompromisi, i fleksibilnost, i prilagoditi se situaciji, i prihvatiti neke stvari. Ali ajde, polako, da ne žurimo, da bi ljudi vidjeli, da ne bi ono, da biste svi dobili suštinu svega što ćemo večeras da pričamo. Tema je, iskreno rečeno, nije pretjerano inspirativna, ali bar tako u početku zvuči, vidjet ćete, ali uvijek izađe iz nečeg kao manje važnog, izađe nešto što je jako, jako važno, pa vjerovatno će i večeras tako biti. Super, nisam znala, slučajno sam uzela telefon, e pa eto, nema slučajnosti. Eto, malo pre, čisto ću podijeliti ovo sa vama. Imamo jednu grupu, ja i moji učenici, imamo grupu na Viberu, učenici Reikije. I sada jedna moja učenica je podijelila sliku, svoju sliku sa roditeljima onako na nekoj su svadbi. I sada ono, vidi se slika puna radosti i napisala je kao, htjela je meni da pošalje sliku lično, ali je greškom poslala u našoj Reiki Dodir duše grupi. I ona se izvinjavala ostalima, kao izvinite molim vas, kao greškom sam poslala ovu sliku u ovu grupu. A jedna učenica je odgovorila, nije greška, ko zna vaši osmesi i energija kojom zračite, kome će možda uliti nadu ili dati nešto dobro večeras. A onda je ta moja učenica rekla, pa da, u pravu si. Pre godinu dana moja majka je imala karcinom i lekari su je bili otpisali, mislim da je bio četvrti stadijum karcinoma, jajnici su bili i materica, baš je bilo onako prošireno, ozbiljna situacija, tu su bila zračenja, svašta nešto. A sada na slici koju je ona kao slučajno poslala u našoj grupi koju imamo, i bukvalno napisala je, ova žena je danas zdrava kao dren, potpuno ono, vratila se u život. I prognoze lekara, hvala Bogu, nisu se ostvarile, nego je ono najbolji mogući scenarij. Žena je skroz stala na svoje noge i evo sad će uskoro za nedlju dana pravi svadbu svoje druge ćerke, to jest moje kume Bojane, koje ću ja biti kuma sad u nedelju. Tako da i ovim putem te Bojana pozdravljam i želim ti sve najdivnije jer si jedna od najboljih osoba koju sam ja u životu srela. Tako da nema slučajnosti, ništa slučajno ne uradimo, nigdje nismo slučajni, nijedna rečenica nije došla do nas tek tako. Evo danas jedna rečenica iz teretane. Eto, obećala sam sebi da ću trenirati 4 puta nedeljno i ove nedelje sam to ispunila. I toliko dobar osjećaj, dragi moji ljudi, kad ispunite, kad krenete da ispunjavate obećanje dato sebi. Probajte da neku dobru naviku instalirate sebi, instalirate, kao da ste aplikacija, kao da ste operativni sistem, ali jeste tako, znači mi u sebe šta programiramo, tako će ovaj naš kompjuter da operiše. Tako da potrudite se da instalirate što više dobrih navika. E tako ja instalirala jednu dobru naviku redovnog vježbanja. Već je danas bilo mnogo lakše,
A prethodnih tri treninga, na svakom treningu još me bolelo celo telo od prethodnog treninga. Znate, ono, dok prođemo onu tačku preloma. I tako mi u životu, kad stanemo na toj tačkici preloma, kad je najteže, obično tu odustajemo. A tu kad izdržimo, tu onda kreće uspon. Ja sam danas u sred treninga rekla treneru, imam osjećaj kao da mi je trening tek sad počeo, a bila sam gola voda, već sam onako odvežbala, kao nekad što odvežbam za ceo, a to je bila tek polovina. I shvatila sam koliko znači konzistentnost, koliko znači kad smo uporni u nečemu, koliko znači kad smo istrajni u nečemu. I tako i sa ovim izazovom zahvalnosti. Samo trebamo stalno ponavljati ove vežbe, ponavljati ovaj izazov, stalno čitati ovu knjigu magija po kojoj radimo izazov ili gledati ove live-ove kako god vam je drago. I vidjet ćete, kad god nešto ponavljamo, to se urezuje i onda postane deo nas. I stvorili smo neku dobru vrlinu. I danas baš u teretani trener mi kaže, ja došao da mi da koja je sljedeća vežba. I kaže on, Bože mili, kao gledam nešto da uradim i tražim uporno sve vreme rješenje tog problema. A kaže, rješenje mi je sve vreme pred nosom. I kaže, lepo mi ovdje piše ogromnim slovima, korak po korak šta trebam da učinim. Baš mi onako, njegove reči mi se uvijek urežu jer je uvijek jako mudar čovjek i jako malo govori, a toliko divnih i dubokih stvari govori. I rekao, pa upravo tako, to je sa nama ljudima. Uvijek mislimo sve mora da bude komplikovano, mora da bude rješenje negdje tamo iza okolo. Ne gledamo tu pred nosom. Znate ono, kad od drveta jednog ne vidimo čitavu šumu. E to nam se isto često događa kroz život. I onda na kraju idemo okolo naokolo i onda shvatimo da odgovore trebamo da potražimo unutar nas. Ali dobro, moramo nekad, moramo često da prođemo, ne nekad tu školu. Ali sve je to za nas i sve ćemo polako da savladamo. Znači, ono što sam na početku live-a napomenula, koliko je u životu važna fleksibilnost. Znači, više tema ćemo sada usput uz ovaj zadatak obraditi, neće live trajati dugo, ali ćemo onako reći sve što je potrebno. Koliko je važno da kada nam nešto naiđe u životu, ne bijemo onako svom silinom kroz glavu, ne bijemo glavom kroz zid, koliko je zapravo važno raditi pametno. Nije u životu važno raditi naporno. I to što su nam instalirali uverenja da moramo naporno da radimo, mnogo da se mučimo, da bismo nešto stvorili, da bismo nešto do nečega došli. Pametni ljudi ne rade samo naporno, nego rade mudro, rade prave stvari i rade ih stalno. I što više pojednostavljaju stvari, baš sam danas objavila jedan status, jednostavnost dovodi do radosti. Koliko mi zakomplikujemo stvari kad ono upetljamo 300 mogućih stvari. Isto važi i za dizajn. Baš isto ta rečenica mi negdje juče izašla kao, za dizajn je važno što više ukloniti nepotrebnih detalja. Znači da ostane samo ona suština. Tako je važno, tako i za nas kada dizajniramo sopstveni život, dragi moji ljudi, šta je važno? Da izbacimo sve što nam troši energiju, sve što nas troši, sve što nam odvlači pažnju, sve one nepotrebne stvari kad bismo samo popisali šta sve radimo u toku dana i kakve sve misli imamo da ih ispratimo svjesno u toku dana. Naš bi život toliko mogao da se promeni, ali dobro, valjda ćemo i to naučiti. Kroz ovaj izazov koji radimo, samim tim što svakog dana radimo ove vežbice zahvalnosti i posvetimo malo vremena, makar malo vremena sebi, ukrademo taj koji trenutak za sebe, to već doprinosi tome da se naša energija menja, da naša svijest raste, da naša vibracija raste. Na koji način? Zato što je zahvalnost jedna od toliko visokih vibracija, toliko divnih energija, da vi jednostavno kada ste zahvalni, ne možete baš mnogo dugo ni da se ljutite, ni da budete onakvi nervozni, ni da budete beživotni, ni da budete besciljni. Jednostavno, što ste više zahvalni, to transformacija iznutra kreće. I kako smo mi zahvalni, tako emitujemo tu energiju zahvalnosti sve dalje i dalje i privlačimo dobre stvari da nam se desi.
I već ono, stvarno evo, jedna osoba mi je baš poslala u inbox poruku kako je, ono, jedan simbolični primjer kako je privukla ono što je želela. Uzela je sličicu jednu iz, da li iz novine ili sa Facebooka, odakle je već bilo, i zalepila je tu sličicu, to je bila posteljina jedna u pitanju, koju je htjela da manifestuje, da je ostvari, da dođe do nje. I zamislite, i to je sa nekim printom Pariz. I šta je predivno u svemu tome? Što je dobila na poklon od osobe koja nije znala ni da ona tako, da uopšte želi posteljinu, da uopšte želi sa takvim motivom Pariza. Dobila je identičnu, ja sam stavila screenshot našeg razgovora što mi je poslala, kako je napisala zahvalnosti, kao da to već posjeduje, i onda bukvalno posle 10 dana je upravo dobila to. Tako da, dragi moji ljudi, igrajte se. Evo, malo pre sam isto vidjela kod jedne prijateljice na Facebooku. Kaže, ja sam moj vision board već ostvarila, a vi ne morate raditi svoj. A vision board je tabla na koju lepite vaše snove. Znači, želje, ciljeve, tipa sličicu automobila koju želite, kuću koju bi voljeli da kupite, ne znam, porodicu, neku srećnu ako biste želeli da zasnujete porodicu. Znači, na taj način mi programiramo svoju, evo ovdje su, na primjer, čekovi, magični čekovi obilja. To je jedan moj stari ček i jedan važeći ček koji sam napisala 10.10. Tako da, mnogo je važno kakvim slikama hranimo svoj um. Jer naš um razmišlja o slikama i bukvalista je. I on ne zna da li je istina to što mu mi stavljamo ili ne. Znači, njemu je važno šta mi stavljamo. Pa sad vi vidite da ćemo po ceo dan da brinemo, po ceo dan da šaljemo da nemamo, da li novac, da li zdravlje, da li ljubav, ili ćemo da stalno odašiljemo to da smo zahvalni na novcu koji već imamo, na novcu koji nam dolazi, na partnerstvu koje nam dolazi, na primjer, znači šta god da želimo i šta god da želimo da poboljšamo u svom životu. I onda, ono što svakodnevno sebi ponavljamo, to se odražava okolo nas. Naravno, ne znači samo ponavljamo kao papagaj i to će svađi dan put sve da se složi. Kao onaj čovjek što se molio Bogu da dobije na loto i Bog rekao, pa čoveče, daj molim te više kupi taj listić. E, to bi mi voljeli, kad ne bi morali čak ni listić da kupimo. E, to, pogotovo mi u Pirotu. Šalim se, ja uvijek volim i da se šalim na naš račun. E, isto ima tu jedna mnogo dobra knjiga o kojoj često pričam i malo pre mi opet izašao jedan video, u smislu 5 knjiga koje morate pročitati, onako, koje su jako važne. I kao jedna od najbitnijih, kao kada bi otišli na pusto ostrvo i kada bi morali da odaberete jednu knjigu, ovo je knjiga koju preporučuju i ovo je knjiga koju i ja preporučujem, koju i Bob Proctor čita 50 godina, a knjiga je 82 godine među bestsellerima. E, možete da zamislite kad toliko godina je toliko prodavana knjiga i toliko je promijenila života, da možda može i vama. E, evo je knjiga. Knjiga se zove Misli i obogati se. Znači, dragi moji ljudi, da sam ranije vidjela knjigu sa takvim nazivom, ja to nikad ne bi kupila. Nisam je ni sad kupila, dobila sam je na poklon od moje mentorke divne, doktorke Sonje Jović. Kada sam ostvarila određenu poziciju u firmi. I o čemu se radi? Šalim se, znači da sam znala da je takva knjiga, imala bih je mnogo ranije. A sada je i čitam i stalno je slušam. Kad mi nije pri ruci, odnosno kad mi nije zgodno da je čitam, ja uzmem pa je pustim audio. I bukvalno ono, obnovim neki deo nje. I u njoj jedna od najvažnijih rečenica, bukvalno je na početku knjige, i kaže, ako shvatite tu rečenicu, ne morate ni da čitate knjigu. A suština te rečenice, ne mogu sad bukvalno da vam je parafraziram, ali je suština da kakve misli usadimo u sebe, ono što sam vam malo pre rekla, kakve misli usadimo u sebe, takav ćemo život da živimo. Ako stalno sebi usađujemo dobre misli, pozitivne misli, afirmativne. Ako stalno u sebi usađujemo zahvalnost, ljubav, dobronamernost, ljubaznost. Znači, ako stalno usađujemo nešto divno u sebi. Danas sam objavila jednu sličicu, baš sa kojom sam najavila ovaj live. A kaže,
dosta si više kopao, kada si već toliko raskopao po sebi, uzmi nešto i posadi. I šta mi ljudi često radimo? Mi samo kopamo. Ajde ova metoda, ajde ona metoda, ajde ova meditacija, ajde ona meditacija. I onda u jednom momentu zaboravimo zašto smo uopšte krenuli tim, šta uopšte hoćemo da nađemo. I jedna od važnih rečenica iz ove knjige baš kaže, jedna od najvažnijih stvari u životu je znati šta želimo. E, pazite, to vam priča osoba koja nije imala pojma šta želi, ali kad ne znate šta želite, onda ćete da iskusite situacije, ljude, odnose, poslove, znači, govorimo uopšteno o životu na svim poljima. Iskusit ćete sve ono što ne želite da bi vam pomoglo da shvatite šta zaista želite. Jer zamislite da brod krene bez mape, bez cilja, bez navigacije i da krene i da sad tako krenu ljudi i da se voze i nemaju pojma gde idu. I šta bi se desilo? Pa vozili bi se neko vreme, onda bi ih možda uhvatila neka oluja ili bi došli negde ko zna gde. Možda bi ih pojeli domoroci. Ja volim i crni humor, ne ljutite se na mene. Ja kažem, humor svake vrste je dobrodošao i ja zaista verujem da je Bog izmislio humor i da je njemu drago kad se mi smejemo. I znači, ono, čak ljudi, i znate, ono, ima, i postoji religiozni vicevi i sve to. Ja volim i njih da ispričam i ja uvek ono, ali je mnogo važna ta namera iza. Ako vi pričate sa lošom namerom, to ne samo za viceve, nego uopšte kad se izražavamo i kad pričamo sa drugim ljudima. Možete vi da kažete nekom ne znam kakve reči i čak i psovke. Ali ako i za te psovke, ja ne znam, volim da ljudima koje volim, kažem onako kad me nešto iznerviraju, ali pod znacima navoda, i kažem užas u jedan užasni. Ali ja se smejem i sa ovakvom facom to nešto kažem. Da li biste mi poverovali da zaista to mislim? I pre par dana u teretani, i sad nezgodno sam, vežbala sam nešto što je bilo tu, na klupici jednoj, kao neko tu propadanje se zove vežba, i bila je pored mene jedna žena i počela je da mi smeta, onako baš je poprilično blizu sela, blizu stala da ja ne mogu da radim na klupici. A trener je upozorio, ej, pazi, nemoj da smetaš Tanji kao ona hoće da bije, kao kad joj neko tu smeta. Evo, kaže, pogledaj facu, kao, zar se ne vidi na faci da je toliko ona otresita, sad će da te napsuje, sad će da te bije. Znači, ne znam ko se više smeo, da li ta žena, da li ja ili trener. Tako da, šta ću vam ispričati? Znači, ova knjiga Misli i obogati se, Napoleon Hill, domaći zadatak. Bukvalno bih je preporučila da je imate, da je stalno čitate, ako ne možete da je kupite, audio books na YouTube-u, imate sad sve vredne knjige i manje vredne, ali fantastičan izbor knjiga, tako da iskoristite to što nam je dato. Čisto da podsjetim, o kakav je izazov, pa onda vam pričam vic i prelazimo na zadatak za večera. Znači, neće live trajati više od pola sata. Već traje 20 minuta. E, sad, bar ja mislim da neće trajati. E, šta se radi u ovom izazovu Zahvalno srce i magnet za čuda? Mi smo stigli do 23. zadatka. Izazov je sačinjen iz 28 zadataka. Čak ima 29 i on je kao revizija svega ovoga i vidjet ćete već. To će biti ono grand finale, ali ne mislim bukvalno na grand. I znači ove nedelje ću uraditi, sad za ovu nedelju smo završili sa live-ovima i znači onda ću sljedeće nedelje tri live-a isto uraditi. 24. 25. 26. I onda za onu nedelju tamo nam ostaje 27. 8. i 9. zadatak. Znači, bit će po 3 live-a nedeljno, tako da imate vremena i da nas sustignete ako možda niste krenuli na vreme i da vidite o čemu se tu radi, a mnogo je lako. Znači, svakog dana dobijate u vidu live-a, a ja i u opisu live-a. Znači, toliko želim da učestvujete u svemu ovome i da vam ovo doprinese, da čak ne morate ni da gledate live, ali ko što vidite u live-u, ne dobijate samo zadatak, nego dobijate i preporuke, i videa, i knjige, i filmova, i puno nekih uvida, puno nekih savjeta, manjih, većih. Ko zna, jedna rečenica može da vam možda promeni život, ako je ozbiljno shvatite i prihvatite.
Znači, izazov radimo po knjizi Magija, knjigu je napisala Rhonda Byrne, žena koja je napisala i knjigu Tajna. Znači, ovo je knjiga Magija. A zapravo govori o magiji zahvalnosti i kako da uz pomoć zahvalnosti kreiramo svoj idealni život. Kroz gomile malih zadataka, na izgled malih, a uopšte nisu mali, jer oni nas stalno podstiču na zahvalnost. E, ko te navija večeras, draga Tanja? Kako to misliš? Ko me navija? Nisam baš razumjela pitanje. Mnogo brzo pričam. Valjda nije prebrzo. E sad, znači, imamo 28 zadataka, mi smo stigli do 23. Pravilo je da trebalo bi da radite zadatak za zadatkom, od prvog do zadnjeg zadatka. I super, možete, na YouTube-u imate playlistu sa čitavim izazovom Zahvalno srce, magnet za čuda, sa live-ovima do sada. Imate i grupu Zahvalno srce, magnet za čuda, tako da možete i tamo, gdje god vam je zgodno. Imate i ovdje na mojoj stranici, gdje svake druge večeri emitujem ove live-ove, gdje god vam je zgodno. A imate i knjigu Magija, pa možete i samo knjigu koristiti ako vas smara ovo što pričam i nije vam prijatno. I to je skroz ok. Znači, nađite izvor koji vam je dobar i napijte se vode sa tog izvora. I to je sasvim u redu. Nema to. No hard feelings. E, šta je važno? Znači, od prvog dana mi smo koristili energiju zahvalnosti tako što pišemo 10 zahvalnosti svakog jutra. Pre nego što izađemo iz kreveta ili na WC šolji, moram da priznam da nekad i tad ponesem svoju svešćicu, ispišem 10 zahvalnosti za 5 minuta i milina, svi srećni i zadovoljni. Evo, delim i ovakve pikanterije sa vama. Izvinjavam se što malo brže pričam, ali eto. I to isto, neki put čini mi se presporo pričam, neki put brzo, zavisi od energije. A sad još kako treniramo, ono, imam duplo više energije i ono. I tretmani mislim da su još jači, i tretmani Reikija su jači i bolji, predivno, predivno. Bar sam ja prezadovoljna, a i osobe sa kojima radim, što je još važnije, naravno. E sad, dragi moji ljudi, znači, od prvog dana pišemo po 10 zahvalnosti. Kad ispišemo zahvalnost, zahvalimo se i kažemo reči hvala ti, hvala ti, hvala ti. I to je to. Znači, toliko jednostavan zadatak. Svakog dana dodajemo 10 novih zahvalnosti i to je to. Ok, i dok ponovite, znači, i to je u redu. Važno je da vam se uvijek izazove taj osjećaj zahvalnosti. Neki put ćete to raditi više racijom, ali veći efekat kad istinski osjetite tu zahvalnost. Zato se potrudite da pišete stvari na kojima ste ono baš istinski zahvalni. Ja sam se zahvaljivala i na nekim stvarima koje se još nisu dogodile i u međuvremenu bi se dogodile. E, to je isto predivno. Bukvalno sam se zahvaljivala. Hvala ti Bože. Moje zahvalnosti uvijek idu Bogu. Nekako tako najdublju zahvalnost osjećam kad se obratim Bogu. Hvala ti Bože na tome i tome. Zato što, eto, tako bi trebala pravilna zahvalnost da glasi. Pazite, nema pogrešne zahvalnosti, nemojte loše da me shvatite. Ali samo kad kažete hvala ti, hvala ti, hvala ti, to je uopšteno zahvalnost. Ali kad konkretnije iskažete zahvalnost, vi onda tu energiju usmerite. I onda bude još jača, još dublja. Poenta je da ta emocija koju vi šaljete, taj osjećaj koji se javi u vama dok to radite. Jer sve se zapravo na tome bazira. Emocija je zapravo energija u kretanju. Tako da dozvolite da se pokrene to u vama i da vas, i da vas pokrene. E sad, šta sam još htjela reći? Da vam ispričam vic pa da krenemo na zadatak za večeras. Večeras ćemo, evo sad ćete da vidite na čemu ćemo biti večera zahvalni. Ko što ste vidjeli, svake večeri na nečemu posebnom smo zahvalni. E sad, evo prvo vic. Ide plavuša ulicom i drži slušalice u uši. I ide, ali onako ubrzano, pa se okreće na sve strane i neki policajac je video i bilo mu je sumnjivo. I krene on da je prati. I ona krene sve brže i brže i slušalice ne vadi iz uši. On, gospođo, gospođo, stanite! Ona ništa, nastavlja, on već trči za njom i zaustavlja. Stanite! Šta to radite? U čemu se radi?
skinite te slušalice iz ušiju dok pričate sa mnom. I ona njemu, ne mogu, to što slušam od životne važnosti, nikako ne mogu da skinem slušalice. On, kako bre ne možeš, šta to liči, jer znaš ti s kim pričaš, daj vam, da vidim u čemu se to radi. Skine on njoj slušalice, uzme njoj slušalicu, stavi jednu slušalicu, stavi do drugu, a ona sluša, udahni, izdahni, udahni, izdahni. Pa nije izlagala da je od životne važnosti. Eto tako. Znači, večeras ćemo biti zahvalni na vazduhu koji dišemo. Kažu, znate li zašto je ovaj zadatak tek sada? Zato što se smatra da ako ste do sada već odradili 23 zadataka, da ste zaista naučili biti zahvalni ljudi. A zahvalni ljudi, zahvalni su ne samo ono na stvarima, na kad im dobro ide u životu. Zahvalni ljudi su zahvalni bez obzira na sve. U svakoj situaciji i na svemu. I cilj našeg ovog izazova je da baš takvi ljudi postanemo. Sama autorica ove knjige, Rhonda Byrne, kaže tek kad je osjetila zahvalnost na vazduhu koji diše, tek onda je zapravo shvatila da je zaista zahvalna. I to je toliko duboka zahvalnost da se ne da uporediti ni sa jednom drugom zahvalnošću. E sad, zamislite kako bi izgledalo, koliko bismo mogli da izdržimo bez vazduha. Pa ja mislim 3 minuta, možda neki ljudi koji su malo više istrenirani, možda i do 5. Ali šta se događa? Mi o tome uopšte ne razmišljamo. To je svima dano, nigde se hvala Bogu još ne plaća. Mada kako su krenuli s ovim evropskim unijama, sa porezima, možda će uvesti i na porez na zrak. Neće valjda, šalim se. Ali šta hoću da kažem? Koliko je zapravo vazduh bitan? Koliko je zapravo najbitniji od svega? Koliko svaki naš udah, ljudi, mi sa svakim udahom hranimo naše telo energijom. I zamislite da naših 3 biliona ćelija u telu sa svakim našim udahom bukvalno biva nahranjeno, biva energizovano. Znači, bukvalno mi životnu energiju kroz dah ubacujemo u sebe. I znate ono, kad ispusti čovjek posljednji dah, bukvalno ga je napustila i životna energija. Kada se ugasi i posljednji atom životne energije, bukvalno smo završili sa našim fizičkim postojanjem. E sad, da li verujete da je duša večna i da nastavlja da živi, to je već svačije uverenje i ko u šta želi može verovati i to je sasvim u redu. Mnogo je važno prihvatati drugačija mišljenja. Nikada ne forsirati ja sam u pravu, jedino ja kako govorim, to je to i onda ja pa ja. Ok, u redu je imati ego, u redu je iskazati svoje mišljenje, ali nikada nemojte ubeđivati. Znate ono kad neko kaže ubeđio sam ga. Znate šta radimo kad nekog ubeđujemo? Stavljamo ljude u bedu. Uverite ljude kako. Ako zaista u nešto želite da vide ljudi da i sami poveruju to, svojim primjerom, svojim životom, svojom energijom, načinom na koji vi zračite. Vi možete pričati od jutra do sutra koliko je ovo delotvorno, koliko je ono delotvorno. Pokažite ljudima koliko je nešto delotvorno. Reči motivišu, dela inspirišu. Ja želim da mi budemo ljudi koji inspirišu. I zaista verujem da to i može. Svako od nas. I svako od nas ima nešto dobro u sebi, ima nešto veliko što treba dati, što treba preneti. I što treba pokloniti ovom svetu. E sad, kakav je naš večerašnji zadatak? Da 5 puta u toku dana svesno udahnemo 5 puta. Mi to automatski radimo i znate što kažu, da dišemo uglavnom sa 20% našeg kapaciteta. Zamislite kada bi disali svesno što češće i kada bi disali punim plućima. Bilo bi fantastično. E ovako, 5 svesnih udaha u toku dana. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Hvala ti. Znači na svakom udahu i svakom izdahu hvala ti, možete i 3 puta još bolje ako možete. Kako vam je zgodno? Samo je važno da osvestite zahvalnost na vazduhu koji dišemo.
toliko jednostavan zadatak, 5 puta u toku dana. I vidjet ćete i kakav će se mir useliti u vas. Kao ono kad smo radili, kad smo stavljali ruku na srcu i kada smo fokusirali sebe na svoje srce. E tako sada, fokus na svoj dah. I ono što vas stalno podsjećam, dah je zapravo konekcija između svesnog i nesvesnog. I kada svesno udahnemo više puta, mi zapravo se vraćamo u sadašnji trenutak, vraćamo se u ovaj moment, a u sadašnjem trenutku sve je dobro. Pozdrav za moju mamasitu, Dušanku, i pozdrav za sve dušice koje su večera sa nama, kao i za one dušice koje će kasnije gledati snimak, a i za one dušice koje su vidjele da je live u 9 pa sad nisu vidjele da je krenulo, izvinjavam se tim dušama. Ali svakako bit će live odmah i na YouTube-u ću ga izbaciti, pa pogledajte snimak. Znači, ništa niste mnogo propustili. Lepše je naravno uživo, ali možete pogledati i snimak, ako istinski to želite. Tako da, osvešćujemo zahvalnost na vazduhu. Budimo jednu od najdubljih zahvalnosti koju možemo da osetimo. I na tome može biti zahvalan i onaj ko nema nigde nikog ništa, nema ni zdravlje, nema ni... Znači, zahvalnost za vazduh, tu zahvalnost možete osjetiti u kakvom god da ste stanju, gde god da ste, šta god da vam se dešava. Znači, možda nemate ljubav, možda nemate para, možda nemate zdravlja, možda nemate ništa trenutno u ovom momentu. Ali rekoh, to je trenutno. Krenite da budite zahvalnost, makar na vazduh, pa onda na vodi, pa na svim tim osnovnim stvarima koje obično podrazumijevaju. E, to bi bilo to, dragi moji ljudi. Znači, 5 puta u toku sutrašnjeg dana, po 5 udaha i izdaha i kažemo hvala ti, prilikom svakog udaha i izdaha, hvala ti, hvala ti, hvala ti. I sad ću vam pročitati jednu divnu rečenicu. Sasvim je moguće da iz svog doma izađete kako biste prošetali po rano jutarnjem zraku i vratite se ko druga osoba. Zatravljena, začarana. Iskoristite to rano jutarnje šetnje, jutarnji vazduh. Neprocjenjivo. I ono, dok još je rosa na travi, dok je ono još, tako reći, hladan onaj vazduh. Toliko ste prisutni kada idete u takve šetnje. Ja šetnje i prirodu obožavam u svakom trenutku, ne samo ujutro. Da se razumemo, znači ono, to je takva obnova energije. Moj je isto savjet uzemljenje. Na koji način? Hodajte bosi. Evo sad je još lepo vreme. Hodala sam bosa i prošle ili preprošle godine, ja mislim da je prošle godine to bilo, januara mjeseca, kad je, ne nije januar, da li je bio decembar, kad je bilo, kad je pao prvi sneg. I onda mi je drugarica rekla kako je zdravo hodati po tom prvom snegu. I mi smo izašle na keju, skinule se bose skroz, skinule čizme, čarape, sve. I hodale smo, jednu minut mislim da smo, i da li smo hodale, da li smo stajale, ne znam. A sve u svemu, i onda smo odmah brzo obukle, znači, to je tako dobar osjećaj. Probajte kad bude bio pao prvi sneg. Ali sada dok ne padne prvi sneg, iskoristite da se uzemljujete. Znači, pored vode, po mogućstvu, šetajte travicom, sad još ima čak i zelene trave, hodajte po lišću, hodajte po zemlji, čak i zagazite u reku. Nemojte da se plašite da će vam se nešto desiti. Ma ne, jačamo svoj imunitet. Ne plašite se. E, to bi bilo to. Eto, par nekih savjetića kako da obnovite i svoju energiju, kako da se uzemljite. Na taj način izbacujete lošu energiju iz sebe, izbacujete višak energije, izbacujete sve što ne treba da bude u vama. I punite se energijom. Još ako je sunčan dan, onako okrenite se prema suncu, žmurite i kroz treće oko dozvolite da vam ulaze sunčevi zraci i vidjet ćete koje je to punjenje energijom i koliko vam se energija promeni. Ako se loše osjećate, što više boravak na suncu, iskoristite svaki moment kad vidite lepo vreme i sunce, izađite i upijte to sunce. Iako vam je dobro, bit će vam još bolje. I još jedna vežbica, kada duva vetar, izađite i onako, čak možete i da se skinete na kratke rukave, evo sad je još lepo vreme kod nas, skoro 30 stepeni bilo danas.
I znači dozvolite vetru da prolazi kroz vas i da vam čisti auru. I dajte nameru neka vetar očisti sve nepotrebno iz mog energetskog polja. Znači dozvolite da vetar prolazi kroz vas. Evo, dobili ste još puno, puno saveta malih koje možete da primenite u svakodnevni život. A vi probajte pa mi kažete da li deluje. To je to, laku noć, vidimo se. Zadatak 23, zahvalnost na vazduhu koji dišemo. 5 puta u toku dana, po 5 udaha i izdaha i hvala ti, hvala ti, hvala ti. Najdublja zahvalnost je zahvalnost na vazduhu koji dišemo. I da, nemojte nikada podrazumevati stvari kao da je normalno da su tu. Nikad se ne zna kada će nestati, kada će se promeniti. Pre par dana, evo, samo što da navedem. Osvješćivala zahvalnost i samo sam sve stvari radila samo jednom rukom. Češljala se samo, ne znam, nije važno, izbacivala đubre, htjela da perem sudove jednom rukom, samo jednom rukom. Ne znam zašto sam to radila, to mi je tako došlo u momentu. I onda sam osvestila, Bože mili, koliko smo mi nezahvalni što imamo obe ruke, što su nam date i što možemo njima raditi, što možemo njima, toliko stvari ne bi mogli da obavimo sa jednom rukom. Vežite pertle sa jednom rukom. Možda ako ste baš zahvalni, baš vešti, ali mnogo teško ili ko zna sa koliko vežbe. Hoću da vam kažem, znači takve jednostavne stvari i osvestite zahvalnost na svakom polju. Onda sam baš to veče kada sam to radila sve sa jednom rukom, to je sinoć bilo, i vidjela sam sliku jedne devojčice su prikazivali koja je dobila svoju mehaničku ruku. U Americi je to. I onda pokazuje kako ljušti jaje, kako ne znam, vozi bicikl i kaže kao, eto, da za drugu djecu je to najnormalnije da sede, da voze bicikl, da rade te sve stvari sa obe ruke, da se igraju, da ne znam šta. A kaže, ova djevojčica je sad, ne znam, 8-9 godine, po prvi put u životu je sjela na svoj bicikl i uhvatila je bicikl i onako stabilno je mogla da vozi. Ne uzimajmo stvari zdravo za gotovo. I još jedan predivan primjer dobre prakse. Ja volim da delim dobre vesti. U jednoj pekarici u Novim Banovcima, da, to sam sinoć podijelila taj video, šta su uradili? Uzeli su jednu kutijicu gdje su ostavili da ljudi koji dođu u pekaricu ostave novac u tu kutijicu, a da djeca koje nemaju novac za užinu mogu iz te kutijice da uzmu koliko god im treba, 20, 50, 100 dinara i da bukvalno ne budu diskriminisana, da i ona mogu sebi kupiti doručak. Eto, to prenosim sa ciljem možda se još neka pekara to seti, možda još neki dobri ljudi nađu način da pomognu ljudima koji neke stvari osnovne čak ne mogu sebi da priušte. To je to. Volim vas puno, laku noć, vidimo se dragi moji ljudi. Kad se vidimo? Pa vjerovatno u ponedjeljak. Ajde, javim ja blagovremeno. Ćao!